Mogu samo da vam ponovim još jedno. Podržavali ste komunističkog autokratu Broza i proglasili ga za socijalizam sa humanim likom i napravili njegov kult ličnosti na zapadu. Pa se ta njegova država i taj vaš socijalizam u humanom liku i rešeno nacionalno pitanje završilo krvoprolićem 90-ih. Onda ste Miloševića proglasili u jednom trenutku za balkansko kasapino. Pa ste ga posle toga preimenovali u glavnog faktora mira i stabilnosti na Balkanu. Pa ste ga onda bombardovali, to jest nas, on se krije u bunkeru, a vi ste nas bombardovali jako smo bili protiv politike koju on vodio. A onda ste nas pritiskali posle 5. oktobra da upravo tog Miloševića koji po vašim rečima bio idealan sagovornik i partner, da vam ga isporučimo kako biste ga vi sudili za ratne zločine počinjene u bivšoj Jugoslaviji. I ja sad treba iz svega toga galimatija sa vašeg da zaključim koja je vaša politika. Jer za vas Milošević i njemu slični, jel su takvi vaši pouzdani saveznici ili su optuženi za najteža krivična dela protiv međunarodnog prava i protiv čovečnosti? Zavisi. Mi nemamo prijatelje, mi imamo interese. Broza smo podržavali onda kada je Kremlju rekao ne. I svako ko je rekao Kremlju ne, mi smo ga podržavali. Bio demokrata, bio autokrata, bio Norijega, bio Pinoče. Svako ko je Kremlju rekao ne, je naš saveznik. Isto se ponašamo i prema Bliskom istoku. Svako ko je rekao islamski fundamentalistima, islamskom terorizmu ne, mi smo ga podržali od jordanskog kralja do porodice u Rijadu. Naš interes je suzbijanje islamskog terorizma. Danas ko Putinu kaže ne, takođe ima našu podršku. Miloševića smo prihvatili kao partnera zato što su pored njega stajali mnogo gori od njega, čitaj Karadžića i Mladića. Samo zbog toga. Onda kada je Milošević ostao sam i dalje je bio instrument Kremlja, mi smo našli zamenu, našli smo vas, dali vama šansu, a vaši izdanci su takođe namigivali Putinu, čitaj Koštunici i Tadiću. Ne možemo verovati bilo kome ko namiguje Kremlju. Poštovani kolega, ja sam ipak istoričar, pa nešto moram da intervenišem to i nećete mi zameriti. Prvo, nije Broz rekao ne Kremlju, nego je Kremlj rekao ne Brozu. Rezoluciju informbiroa nije doneo Broz, nego je doneo Staljin. Tačka broj 1. Tačka broj 2. Svi ti ljudi koje ste vi nabrojali. I Karadžić, i Mladić, i Milošević, i svi oni zajedni, svi su oni iz Brozovog šinjela. Svi su oni iz njegove partije, njegove ideologije, njegovog nasleđa proistekli. Nisu pali s Marsa. I treće, niste vi nas doveli na vlast. Da se podsjetimo vi ja. Vi niste verovali da mi možemo da pobedimo na izborima. I to ste mi više puta rekli. I to vi lično. Ne neko drugi od vaših. Vi ste mi to rekli. Pa ste onda još ohrabrili Mila Đukanovića da 2000. godine bojkotuje savezne izbore. Što je nama veoma otežalo pobedu na izboru. I morali smo posle da paktirimo i pravimo koaliciju sa promiloševićevskim socijalistima iz Crne Gore. Zato što ste vi ohrabrili Đukanovića da bojkotuje izbore. A ja pre toga, ja lično išao i dogovorio se s njim u ime DOS-a o zajedničkom nastupu na tim saveznim izborima. A onda ste ohrabrili Vuka Drašković da istupi iz DOS-a, da krene svojim putem, da ima svog predsjedničkog kandidata na tim izborima. Zato što nama niste verovali. I u našu pobedu niste verovali. Mi smo pobedu tu osvojili uprko s vama, a ne uz vašu pomoć. Gospodine Proteću, treba li da vas podsjetim koliko je dolara američkih poreznika ušlo u Srbiju i završilo u ruke vaših političkih kolega? Treba li da vas podsjetim koliko je
dolara američkih obveznika ušlo u nezavisne televizije i mnoge nevladine organizacije koje su preživjele i mnoge opštine opozicione u Srbiji zahvaljujući dolarima američkih poreznika. Možda smo imali pogrešnu procenu, ali nam je namera bila ista, a to je promjena režima u Beogradu. Ja to ne znam, verujte. Do mene nije, hvala Bogu, nijedan od tih vaših dolara nije stigao. I da mi je bilo ponuđeno, vrlo dobro znate, da bi to bilo odbijeno u momentu. Ono što je suština i ono što ja znam, to je politika koju ste vi vodili. A kome ste vi sve? Po ovom belom svetu, pa i u ovoj Srbiji, delili pare, to vi znate bolje od mene. To nije suština stvari. Suština je stvari kakvu smo mi od vas političku podršku imali. A nismo je imali. Čak ni posle bombardova. Treba li da vas podsjećam da ste između Rambujea i zamišljenog i planiranog potpisivanja sporazuma u Parizu vi lično bili u Beogradu. I da smo i vi i ja bili na istom sastanku na kom ste pokojnog Zorana Đinđića i još jednog opozicionara i mene ubeđivali kako treba da podržimo Milošević. I da ste se vi s njim sve dogovorili i da je to, citiram, done deal. Sporazum iz Rambuje. Pa onda kad se on predomislio i preokrenuo, onda ste nas besomučno bombardovali 78 dana. To sam rekao onda, to vam kažem i sad. Mi možemo da se sporazumemo međusobno. Na temeljima principa, ne na temeljima interesa. Jer naši interesi nisu podudarni i nikad neće ni biti. Niti interesi između dve zemlje uopšte mogu da budu podudarni. I ne treba da budu podudarni. Ali na principima možemo da se dogovorimo ako vi to želite. A ti principi su oni na kojima je vaša zemlja zasnovana. Na principima koji su izloženi u Jeffersonovoj deklaraciji nezavisnosti. Svaku reč ću da potpišem. Svaku reč ću da pozlatim. Jer to je temelj vaš. To je izvor na kom ste se nadahnjivali vi, ali i ja. To je ono u čemu ja vidim vrednost zemlje iz koje vi dolazite. Nisu za mene ni vaše politike, ni vaše farmerke, ni vaš džez, ni vaša košarka ključni u vrednovanju onoga što vaša zemlja predstavlja. Nego je to deklaracija nezavisnosti Thomasa Jeffersona. To je princip. I to može da nas poveže za budućnost. To što verujemo u iste principe. A interesi, ako bi u iste te principe verovali Albanci na Kosovu i svi ostali na Balkanu, do ove tragedije ne bi ni došli. Do nje je došlo zato što su zavladali ljudi, pojedinci, ideologije koje su te principe negirali i odbacivali i bacali u blato. I vas zajedno s njim.